Mi ćemo sada da pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Ovako, dakle, Blic na naslovnoj strani, ovako, zvaničnici Hamasa i Irana u poseti Moskvi, Putin formira osovinu terora, tako navodi ovaj dnevni list. Određen naziv liste Srpske napredne stranke na izborima, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. To su centralne teme u ovom dnevnom listu. I Srce za decu, mali braca, sanja da postane fudbaler, i to je jedna lepa priča koju donosi Blic. Srpski telegraf na naslovnoj strani, predsjednik Vučić kaže Kurti trikom hoće da kupi vreme i nastavi sa progonom Srba, ali pozivom pokrenuo krvavi rat u Bosni. To je centralna tema u ovom dnevnom listu. Idemo dalje. Informer na naslovnoj strani. Hrvatska zaštitila monstruma. Glavaš mučio i ubijao Srbe, a sud mu smanjio kaznu. Iako je dokazano da je tokom rata u Hrvatskoj počinio najužasnije ratne zločine nad srpskim civilima u Osijeku, Branimir Glavaš u petak osuđen na samo 7 godina zatvora, godinu dana manje nego u prethodnoj presudi. To je jedan od naslova u ovom dnevnom listu. I u Informeru i ovaj naslov. Đilas oteo 619 miliona, a sada bi opet da vlada. Lider SSP-a izjavio da je ponosan što su njegove 4 firme, dok je on bio blizak vlasti, zaradile na stotine miliona evra. I tom temom bavi se ovaj dnevni list. Idemo dalje. Alo na naslovnoj strani. Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Poznat slogan SNS, odnosno naziv liste Srpske napredne stranke na izborima. Šokantno saznanje grčkih medija o odnosima u United grupi, i to je jedna od tema kojom se bavi ovaj dnevni list. I krvavi obračun migranata, trojica ubijena, jedan ranjen. I to je vest koju prenosi ovaj dnevni list. Idemo dalje. Vikend vesti, nikad nezavisno Kosovo. Vučić se obratio posle sastanka u Briselu. Nećemo potpisati njihovo prisustvo u Ujedinjenim nacijama i teritorijalni integritet. To je poručio predsjednik posle sastanaka u Briselu. Idemo dalje. Danas na naslovnoj strani živimo u zatvoru kojim upravljaju kriminalci. To reditelj Kokan Mladenović o novim predstavama Bila jednom jedna zemlja i Danilo Kiš izvod iz knjige Rođenih. To je glavni naslov u ovom dnevnom listu. Idemo dalje. Kurir na naslovnoj strani, životni put Aleksa Avramovića, od trnja do zvezda, ali stvarno, kako je totalni outsider postao košarkaški heroj. To je centralna tema u ovom dnevnom listu. Kurir ekskluzivno saznaje, Đilas na sastanku sa saradnicima rekao, najbolji i najlakši partner nam je Ivica Dačić. I to je jedan od naslova u Kuriru. Politika na naslovnoj strani, Jasenovac važan za celo čovečanstvo. Predsjednik Vučić kaže, uključit ćemo i vojsku na obezbeđivanju severne granice. To je povodom ovog sukoba migranata koji se dogodio u našoj zemlji. I to je na naslovnoj strani politike. Novosti ubistva osječkih Srba. Zločinac Glavaš neće ni kročiti u zatvor. Sud u Zagrebu osudio ga na 7 godina za slučajeve garaža i selotejp. Štrbac kaže izrečena kazna samo pokriva vreme koje je već proveo u pritvoru. B92.net, stiže pomoć za roditelje, prijeve počele na račun do 3 prosečne plate. To je centralna tema na ovom portalu, a na portalu telegraf.rs. Najpoznatiji srpski pulmolog za Telegraf otkriva zašto su plućne bolesti u ekspanziji. Ovi simptomi su alarm, pa on otkriva o kojim simptomima je reč. I tako su izgledale naslovne strane, a mi štampu ovog jutra prelistamo sa profesorom Filozofskog fakulteta Vladimirom Vuletićem i glavnim i odgovornim urednikom srpskog portala Dejanom Vukelićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovdje ovoga jutra. Evo, videli smo, očigledno je da nam se bliži raspisivanje izbora. Ima izbornih tema na naslovnim stranama dnevnih novina, ali evo da krenemo najpred ovoga što se dešavalo u Briselu. Kako vam je, evo, šta ste vi razumeli? Videli smo da je predsjednik Vučić rekao da, što se tiče zajednice, da mi zapravo tražimo u Briselu da se primene do sada postignuti sporazumi. Kurti je rekao da predsjednik Srbije nije želeo da potpiše
će taj novi sporazum? Pa dobro, vidjeli smo da ono što se dešavalo u Briselu je pokazalo jednu pat poziciju. I sad ima tu nekoliko stvari. Treba imati u vidu da to što se dešavalo u Briselu, ako sada zanemarimo ono što je rečeno, ako posmatramo ono što nije izrečeno, možda je to i važnije. Mesec dana poslednjih smo bili pod uticajem i utiskom, stvorena je ta vrsta medijske pompe oko događaja u Banjskoj. Nekako čini se da, iako je i pomenuto i to u Briselu, to više nije bilo u fokusu. Na neki način fokus je pomeren. Čini se da je sada ta Banjska ostala nekako iza nas, a da se razgovori nastavljaju. To je nešto što je, kako bih rekao, važna stvar koju negde treba pomenuti. Iako predsjednik je rekao u intervju za RTS da je bilo pokušaja ponovo iz našeg okruženja da se pitanje tih sankcija vrati na dnevni red, ali očigledno je da velike sile nisu to prihvatili. Sjetimo se samo kako je bila strahovita kampanja, koliko je bilo pritisaka da se Banjska iskoristi, da se na neki način zapravo Srbija označi kao remetilački faktor, glavni krivac za sve ono strašno što se dešava, pa ne samo na Kosovu i Metohiji, nego generalno na Balkanu, i to je izgledalo kao neka vrsta oluje i bure, ali rekao bih da je sada to nekako u drugom planu i vraćamo se, što bi se reklo, na stare staze. Dobro, Kurti sada više nije ponovo, kao što je bio pred Banjsku, glavni problem. Sada su opet nekako strane izjednače, ali ipak se nalazimo u jednom procesu koji nas je vratio tamo gde realno jesmo. To je jedna pat pozicija. Da li će ovaj predlog novog, odnosno predlog statuta koji zajednice srpskih opština koje pripremaju u Briselu pomeriti nas sa te tačke, to je ono što ostaje da se vidi. Čuli smo da je predsednik Srbije rekao da se njemu čini da je to dobra osnova za nastavak razgovora. Šta će i kako će biti, vidjet ćemo možda već u utorak kada ovde bude u gostima von der Leyen. Tako da, ja bih samo rekao da je sada trenutno dobra stvar to je što više nije onako loše kao što to izgledalo tokom proteklih mesec dana. A da li će i kojim tempom stvari ići, pa nisam siguran da će to ići onako brzo kako bi to želeli u Briselu. Naravno, oni su zacrtali, setimo se, to još početkom godine je bilo reči o tome da je 2023. prelomna, da do kraja godine pa sad se pominje februar 2024. Međutim, evo, sada već ulazimo u jednu fazu, sredu četvrtak izgleda da će biti raspisani izbori, dakle mi ćemo tada ući u onaj period što se kaže tehničke vlade, kada je zapravo malo toga što može da se ozbiljnije uradi kada je reč o tome. Pričat ćemo o tome svemu i ovo što ste rekli, kad je reč o ovim porukama predsjednika, mediji su preneli danas na naslovnim stranama, jeste podvukao i to predsjednik da je za nas, za Srbiju, apsolutno neprihvatljivo članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama i priznanje, naravno, te takozvane države. To nikad nije bilo sporno, niti će biti sporno. To su naše crvene linije. Predsednik ih ponavlja i treba da ih ponavlja svaki put kad ga neko pita za to. To je, dakle, nema priznanja Kosova, nezavisnosti Kosova od strane Srbije i mi ni na koji način nećemo, da kažem, podržati članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Ja vas podsjećam da mi tu i nemamo neke, bog zna kakve instrumente da to sprečimo ako bi nekom palo na pamet i ako bi neko uspeo da ubedi Rusiju i Kinu kao stalne članice Saveta bezbednosti da ne stave veto na neku na takvu odluku. Ali meni je ovde ovaj zaista važno i ja sam prilično zadovoljan činjenicom što mesec dana nakon Banjske situacije izgleda potpuno drugačije. Ovaj sastanak juče u Briselu, očigledno u fokusu bila zajednica srpskih opština. Nije se očigledno ni razgovaralo o tome, osim što je Kurti, naravno, ovaj predsednik Vučić je to nazvao trikom njegovim. On stalno spominje tu neku šolju, nezavisnost Kosova je šolja, a zajednica
sa srpskih opština je mleko ili čaj, kako je rekao, pa kao dajte mi šolju, pa ću ja da vam sipam mleko. Ali to očigledno to je bilo samo u njegovom fokusu. U fokusu je bila zajednica srpskih opština i apsolutno je očigledno odbačena svaka mogućnost da Srbiji budu uvedene sankcije, što nije bilo tako u prethodnih mesec dana. Mi smo, ja mislim, bili vrlo blizu situacije da te sankcije postanu realnost. Međutim, ako neko misli da je naša država i naša diplomatija u prethodnih mesec dana samo sedela i čekala, nije. Ovo je rezultat jedne žive i očigledno kvalitetne diplomatske aktivnosti te, što se kaže, back-channel komunikacije, koja je rezultirala time da smo mi, da kažem, izvukli se iz te banjske koja je poslužila kao povod. Sad vreme će pokazati kako uopšte do nje došlo, ali ono što je posledice banjske su bile strahoviti pritisci na Srbiju, pretnje. Mesec dana kasnije situacija izgleda mnogo bolje, neuporedivo bolje. Mi smo se negde vratili na ono vreme pre banjske i možda neki korak napred napravili, zato što je ponovo vraćena u fokus zajednica srpskih opština. Tako da ja sam, da kažem, prilično zadovoljan radom naše diplomatije i predsjednika Vučića, moram da kažem, u prethodnih mesec dana. Da, jel mislite da će ova tema Kosova i Metohije biti važna predizborna tema? Mi smo čuli, evo, to je jedna interesantna izjava o kojoj se dosta priča. Zdravko Ponoš je nedavno, pre nekoliko dana, rekao da Vučića treba čerečiti na slučaju Banjske, tim rečima. Pa to je nakon onog pisma koje je opozicija poslala, onog skandaloznog pisma u kom se praktično traži uvođenje sankcija Srbiji, Vučiću i njegovim saradnicima, a Vučić i njegovi saradnici su ljudi za koje je glasalo 2,3 miliona ljudi. Znači, nakon toga to je meni nekako najmučnija izjava koja dolazi od strane bilo koga na našoj političkoj sceni. Dakle, tu situaciju, kao što je Banjska, koja je užasan problem za Srbiju i pre svega za naš narod na Kosovu i Metohiji, trojica naših ljudi su ubijeni tamo. Vi to koristite kao super šansu da neku svoju političku agendu izgurate i još koristite taj izraz Vučića treba čerečiti na Banjskoj. Znači, to je stvarno. I apsolutno će Kosovo i Metohija biti uz odnos prema Rusiji, ja mislim i prema ratu u Ukrajini. To će biti jedna tema na kojoj će mnogi pokušati da steknu neke lake političke poene, nekim busanjem u patriotsko, pravoslavno, panslovenska prsa. Iako ima nekih analitičkih... Moram da kažem, ne samo ljudi iz opozicije. Da kažem i stranaka u vlasti koje su nešto slično radile kada pred prethodne izbore. I mislim da je to, i predsjednik Vučić je to spomenuo i registrovao, znači da ljudi koji su na svojim, koji imaju neke državne funkcije, no malo su ih stavili na stranu dok traje kampanja i onda davali neke izjave čiji cilj je povećanje rejtinga. Tako da bit će, znači, Kosovo i Rusija, ja očekujem da će tu biti dosta zloupotreba emocija našeg naroda. Ima nekih analitičara, recimo kao što je profesor Bešić sa FPN-a, koji je savjetovao u jednoj emisiji prošle nedelje opoziciju, ne znam da li ste gledali, da uopšte se ne bave tom temom, jer to je Kosovom. Da jednostavno da se fokusiraju na one teme, kako oni kažu, kako on rekao otprilike, koje Vučiću nisu lake da se od njih odbrani. Tako nešto, mislim da ispravno otprilike parafraziram. Ne mislim ja da je tu bilo kakav savjet potreban. Ja ni ne očekujem da će ova prozapadna opozicija uopšte temu Kosova na bilo koji način predložiti za bitnu temu iz jednostavnog razloga što je manje više njihov stav prema tome ljudima poznat, ali to nije stav koji većinski Srbija podržava. Dakle, oni na toj temi ne mogu da dobiju bilo šta. Tako da je to logično. Ali generalno tema Kosova, zavisnosti od šire konteksta, će biti bitna ili ne. Mi znamo to iz ranijih istraživanja da
je generalno tema Kosova relativno nisko na nekakvoj listi prioriteta. Mnoge druge teme, životni standard, ekonomski razvoj i tako dalje su mnogo više nezaposlenost, zaposlenost. Ali, ali kada dođe onaj trenutak da se sada postavlja pitanje nezavisnosti Kosova, tada to postaje ključna tema. Ili kad se nešto dešava vanredno tamo, kažu onda to postaje prioritet. Upravo iz tog razloga, kaže, to će zavisiti od konteksta. Sada vidimo da zapravo Evropska unija svojim insistiranjem da se ta priča završi ili šta god, da se ubrza njeno rešenje, tu temu stavlja u prvi plan. Tako da ona sada postaje ponovo. Da me neko pitao pre, ne znam ja, dva meseca, rekao bi da na izborima tema Kosova neće biti bitna. Sada mi se čini da će ona naprosto se nameće. Čak i ako ne bude, ako i ne budu političari forsirali, ona će uvek stajati nekako u pozadini. I ljudi će se opredeljivati između ostalog prema strankama i s obzirom na to kako, a znaju otprilike koje su pozicije različitih političkih opcija, kako se odnose i prema Kosovu. Pogotovo kada to lebdi kao eto, otvorena tema. Tako da u velikoj meri zavisi od šire konteksta da li će Kosovo biti i koliko će uticati na opredeljivanje birača. Da, ovo kad se kaže da treba Vučića čerečiti na slučaju Banjska. Pa znate šta, to jeste ozbiljan problem u našoj politici već jako dugo. Vi vidite da je, nažalost, Kosovo tema koja se zaista zloupotrebljava. Kao što su se i neke druge teme zloupotrebljavale, recimo pitanje nasilja. Dakle, to jesu sve na neki način u većoj ili manjoj meri problemi. Ali postoji nešto kada vi imate jedan odnos konstruktivan prema nekim temama, a drugi je kada to pokušavate da zloupotrebite. I meni je zaista žao što mi u Srbiji nemamo neku vrstu konsenzusa kada je reč o odnosu prema tom važnom pitanju. I ipak treba reći, dosta je to jasno, su podeljene, da tako kaže, opozicije. Vi sa jedne strane imate ovu nacionalnu, nazovimo je tako, opoziciju koja temu Kosova stavlja u prvi plan i ništa drugo ne interesuje. Na kraju krajeva, ekonomska pitanja, standard i tako da, sve je to u drugom planu i to je jedna dosta radikalna pozicija. Imate sa druge strane one koje je apsolutno tema Kosovo ne interesuje, koji bi otprilike rekli ne, Kosovo nam ne treba, to je više tema koja nam je preko glave, što također za deo građana može da bude razumljivo, ali je problem naravno u tome šta posle toga. Jasno je da se već odmah nakon toga otvaraju sva druga pitanja i Republike Srpske, Vojvodine i svega ostalog. I imate ovu središnju poziciju koja zapravo smatra da jeste tema Kosova važna. Jasno je dakle, da je to na neki način brana od daljeg rastakanja Srbije, ali istovremeno ne može da dopusti da ove teme kao što su standard, ekonomski razvoj budu, da tako kažemo, žrtvovane zbog toga. I to su te tri pozicije. Te tri pozicije postoje već jako dugo i svaka strana zapravo insistira na onome što je za nju interesantno i to ovako na prvi pogled, kako bih rekao, izgleda logično i normalno, ali se odmah zapitate, a šta posle toga? Da. Ono što nam se iskristalisalo, pričat ćemo i o tome šta posle toga, šta posle izbora, da ono što se iskristalisalo jeste da Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, tako će se zvati lista SNS na ovim izborima i imamo Srbija protiv nasilja, ovaj deo opozicije prozapadne ili kako god građanske, kako ih već definišemo. Pa kako vam deluju te dve, recimo, ponude? I da ima i ova treća, koja ne znam koliko će tačno kolone. Da kažem, naziv tih protesta je bio Srbija protiv nasilja, ali slogan tih protesta je, ako se sećate, bio sve mora da stane. Tako da ja ovaj slogan SNS-a vidim kao protivtežu tom sloganu. Srbija ne sme da stane. Za mene tu, da kažem, kao građanina, ja tu nemam dilemu. Znači, da li Srbija treba da stane ili sve mora da stane, ja mislim da ne sme sve da stane i da
u tom smislu Srbija ne sme da stane. Ono što je meni zanimljivo, mi ovdje imamo jednu naizgled čudnu, da kažem, predizbornu opozicijonu kohabitaciju, ajde da je ne nazovem koalicijom odmah, a to je, ona se ogleda u pokušaju pojedinih medija, pod kontrolom Dragana Šolaka, da budem potpuno precizan, koji na sve moguće načine pokušava da kažem da ujedini i očigledno uspeva oba ta pola opozicije. I ovu prozapadnu i ovu tobože, ja moram da kažem, patriotsku. Vi to vidite kroz pojedine emisije gde se već unazad dve nedelje dolazi jedan čovek iz te prozapadne opozicije i jedan čovek iz ove tobože patriotske opozicije. I vi tu u toj komunikaciji vidite da nema nikakve dileme, da su oni spremni u nekoj eventualno situaciji posle izbora da i tekako sarađuju po svim pitanjima. A samo još sekund da se vratim na ovo pitanje Kosova i zloupotrebe Kosova. Ja se slažem da to, da kažem, za obične građane verovatno nije prioritet, ali ono, to pitanje utiče na vrlo je lako zloupotrebiti emocije ljudi preko tog pitanja. I sad recimo Miloš Jovanović, koji je, ajde da kažem, vođa te neke tobože patriotske opozicije, njegova retorika je apsolutno bazirana na Kosovu, na protivljenju NATO paktu. Ajde malo da se vratimo, ljudi su to zaboravili. Znači, Miloš Jovanović je 2008. godine bio savjetnik Slobodana Samardžića, ministra za Kosovo i Metohiju. Tada je Kosovo proglasilo nezavisnost. Šta je on tada, a bio je i tekako u poziciji da uradi, šta je uradio? Nije uradio ništa. Pre toga je bio član naše delegacije u pregovorima, tada je bila trojka, sad je petorka. Kasnije, posle 2012. godine, od svih parlamentarnih delegacija, on je izabrao da bude u parlamentarnoj delegaciji pri NATO-u u Briselu. Znači, iza njega stoje, iza ove retorike, neko može malo da kažem kad zagrebe da vidi šta su njegova politička dela. On je bio na vlasti. Miloš Jovanović je bio na vlasti. I u vreme njegove vlasti je Kosovo proglasilo nezavisnost. U vreme njegove vlasti se Crna Gora odvojila od Srbije. U vreme njegove vlasti su isporučivani kao paketi Srbi Haškom tribunalu. Znači, retorika je jedna stvar, vlast je potpuno druga stvar. Recimo, znači, ljudi koji su bili na vlasti su pokazali kako i šta rade kad su na vlasti, tako da njihova sadašnja retorika, svakom da kaže ko hoće malo politički više da zagrebe, uoči će tu neke nepravilnosti. Ista je situacija i sa ovom, da kažem, prozapadnom opozicijom. Dragan Đilas je bio na vlasti. Znači, on sad pravi nekakve računice o penzijama, jel? A on je, znači, njegova vlast je ostavila srpskim penzionerima prosečnu penziju od 204 evra. Ona će u januaru biti 390 evra. Tu je računica vrlo, vrlo, vrlo jednostavna. Tako da, mislim, ja prosto apelujem na građane da kada budu odlučivali, kada, da kažem, dođu na biračko mesto i kada budu donosili odluku o svom životu, da malo pokušaju, da kažem, da se onako izmaknu i da vide šta se krije iza te retorike, da pokušaju da se prisete koja se to dela kriju i da li su ona u saglasnosti sa onim šta političari pričaju. Kad sam vas pitala u vezi sa ove dve liste, bila je interesantna izjava Vladete Jankovića, ja moram to da kažem, budući da se odnosi na Radio Televiziju Srbije. I vi i ja smo svoje vremeno tamo radili. Ja sam, ovako kaže Vladeta Janković, dakle, ja sam imao jedan predlog, a to je da bi trebalo insistirati i to ako treba upornim i nasilnim demonstracijama, a znam šta govorim i ne upotrebljam olako tu reč nasilje, opsadama RTS-a, da se natera da daje na svakom dnevniku, na svakoj informativnoj emisiji jedan deo od 5 do 7 minuta koje će opozicija uređivati. Pa dobro, to smo već videli. Boško Obradović je svoje vremena vodio takvu vrstu
protesta ili pokušaja da se na taj način nasilno. Ali mislim... Evo, neobično što ispred te liste Srbija protiv nasilja dobijate ovakvu izjavu da nasilnim... Nije mi ništa neobično, ali mislim da to nije, to je, kako bih rekao, pa čak i tabloidna tema. Ali ono što jeste bitno kada generalno nasilje govorimo, mi naravno znamo da u političkoj borbi svako pokušava da istekne ono što smatra da je problem, da tišti građani. Zaista ne smemo da budemo slepi kod činjenice da ljudi nasilje doživljavaju kao problem. Ono što je, međutim, važno, gde čini mi se nije dovoljno jasno ljudima, kada postavite u jedan širi kontekst, nasilje jeste problem, ali je nasilje problem koji ima uzroke koji ne mogu da rešavaju se na lokalnom, da kažem, nacionalnom nivou. Evo, kada govorimo recimo o vršnjačkom nasilju, ako posmatrate period od 2000. do 2018. godine i podaci koje prikupljaju različite agencije koje su se time bavile na nivou Evropske unije i uopšte evropskih zemalja, vi vidite da je zapravo Srbija ispod proseka po vršnjačkom nasilju. Naravno, mi kada vidimo sve ono što se dešava, pogotovo šta novine prenose, naravno da je to nama ogroman problem, ali je taj problem mnogo rasprostranjeniji. Sada će neko reći, pa šta mene briga šta se dešava u Švedskoj ili gdje god. Ali često se date Švedska, na primjer, ili neke druge zemlje koje su u tom pogledu daleko iznad Srbije, jel? Navodi kao primjer, ne znam ja, idealne zemlje i tako dalje, ali vidimo da tamo ima zapravo mnogo više vršnjačkog nasilja. Dakle, uzroci vršnjačkog nasilja i svega toga su mnogo ozbiljnije, a ovdje se to pokušava koristiti za dnevno političku borbu. I to je ono što je problem. Problem je na dva načina. S jedne strane, za mene je manji problem to šta stranke i kako se stranke međusobno obračunavaju. Za mene je problem što se, dakle, jedna tako relativno ozbiljna tema ne ulazi se u pokušaj da se ona zaista reši i da koliko je moguće da na nivou države da se nešto uradi, nego se jednostavno ona koristi u dnevno... Ista je stvar i sa Kosovom i Metohijom, ista je stvar sa nasiljem, ista je stvar sa mnogim drugim, sa medijskim prostorom, kada ste to rekli. Ja se sećam koliko je u to neko vreme zapravo opozicija svojim insistiranjem vezanim za to koliko će sekundi, minuta neko biti na programima RTS-a, zapravo potpuno marginalizovao neke mnogo ozbiljnije, važnije probleme koje javni servis kao javni servis ostvaraju. Tako da su sve to spinovanje u krajnjoj liniji. Šta vi mislite da će biti najvažnije građanima kad budu došli tamo, kad budu vidjeli taj glasački listić? Pričali smo naravno o Kosovu i Metohiji, nismo pričali o tome kako ljudi žive. Šta će za njih tu biti u tom smislu? Pa kažem, to u velikoj meri zavisi od konteksta. Možda će to biti Kosovo i Metohija, ukoliko se tada postavi, ne znam ja, nekakvo pitanje ili pritisak dođe iz strane. Ali ako bude relativno normalna situacija, naravno da ljude pre svega zanima njihov život. Eto, ako stave na task kako žive i kako će živeti. Pa uvek je to, znate, uvek je to jedna od važnijih tema. Koje su im opcije tu u tom smislu? To kako i da li vide da će u narednom periodu i njima, njihovoj deci, biti bolje ili ne. Dakle, da li imaju perspektivu ili nemaju. Biće tu i drugih tema. Jer sad se ne slažu o tome. Videla sam da taj deo opozicione javnosti, oni kažu da trebalo insistirati na tim temama, a onda s druge strane takođe opozicione nastrojene analitičari kažu, ali to je problem jer upravo iz te teme Aleksandar Vučić crpi najveći broj glasova zbog toga što je, kako je on juče podsjetio, 500.000 ljudi dobilo posao, što nezaposleno zaista 2012. godine bila enormna, što su plate povećane, što su izrađene bolnice, putevi i tako dalje. Šta je tu pametno poziciji? Da li da bira tu temu ili ne? Pa znate kako, oni će, nema sumnje, birati između ostalog i tu temu pokazivati nešto drugo. Ali ono što je ključna stvar, to je da, i pokazalo se to i prethodnih godina, dakle, nikada opozicija zapravo svojom argumentacijom nije
rušila ili oslabila vlast, najviše zapravo problema dolazi od onoga što se naziva mangupi u sopstvenim redovima. Dakle, ja mislim da će vlast morati u velikoj meri da ubedi građane da će devijacije koje postoje u radu, recimo, lokalnih stranačkih odbora biti eliminisane i da neće se zapravo ono što ljude iritira kada vide različitu vrstu bilo korupcije ili nečega drugog što je na lokalnom nivou, da se to neće dešavati u budući. Mislim da će to biti za vlast možda i najveći izazov, a ne to što opozicija priča. Ja mislim da će građani, vi uvek imate kada dođe taj izborni dan, kada se nađete na biračkom mestu, ma šta vi pre toga pričali u kafani, vi imate taj otrežnjujući moment tog dana, vi vama prođe kroz glavu kako ste živeli u prethodnom periodu, kako ste živeli u periodu pre toga, tako da mislim da će to suštinski biti odlučivanje između života pre 2012. godine i života nakon 2012. godine. Onda će ljudima proći kroz glavu slike kako su se, na primjer, kad su išli na more u Grčku, kako su putovali pre 2012. kroz ono Grdeličku klisuru i tako dalje, kako su putovali posle 2012. Proći im kroz glavu koliko su dana i koliko su često išli na more u tim periodima, koliko su novca mogli da potroše na moru. Proći im kroz glavu kolika im je penzija, kolika im je plata. Ali proći će im i kroz glavu pojedina lica političara, pa će zamišljati, ne znam, recimo, Dragana Đilasa kao ministra privrede. Zamišljaće, ne znam... Je li greška njegova? Ćutu kao ministra spoljnih poslova. Je li greška njegova, kad ste ga već pomenuli, što je... Ljudi tog dana shvate da to nije igra. Znači, da politika, da država nije igra. I da, makoliko njima neko bio simpatičan u nekom prethodnom periodu, pa su nekoliko puta za nekog rekli, neka im je rekao. Znači, tog dana, kada ono odlučuje svoju sudbinu, sudbini svoje dece, oni će se zapitaju da li je to stvarno ovaj... Da li bih ja sad, da se ja pitam o ovom čoveku dao državu... Je li greška njegova, Dragana Đilasa, što je rekao pre nekoliko dana na to pitanje? Godinama se već prevlači tih 619 miliona evra i onda on kaže to su prihodi firme u prethodnih 10 godina na koje je plaćen porez, ja se ponosim time. Što je to na taj način u ovom trenutku rekao, priznao? Pa mislim, ne znam da li je greška, to se zna, to je toliko očigledno. To svi znaju i, da kažem, glupo je to ne reći kad ga već neko pita. 619 miliona evra, ja ću vas podsjetiti da je on u prethodnom periodu se, da kažem, sprdao sa tom cifrom i govorio kako je to neki izmišljeni napad na njega, kako su izmislili tu cifru i onda je sad potvrdio. Znači, on je prvi put potvrdio da je on zaradio 619 miliona evra na oktobože na koje je, kao sve to legalno, rekao je da je ponosan na to. Ali ajde malo da se vratimo opet građani da se prisete. Znači, kada je on zaradio taj novac? Znači, ja sam se bavio dosta tom temom kao novinar. On je do to u Češkoj kad je radio, znači do 2004. godine, znači on je zaradio 70.000 evra. Od kad je došao na vlast, do kad je sišao sa vlasti, sad je sam rekao zaradio 619 miliona evra. Kako je to zaradio? O tome se sve pisa i nismo to, da kažem, mi tabloidni novinari izmišljali. To je govorila i pokojna Verica Barać. Poslujući sa državnim, uglavnom sa budžetom. Apsolutno. On je zloupotrebljavao svoj politički uticaj da bi razvijao svoj biznis. I tu nema nikakve dileme. I to može sve da bude po zakonu. To može sve da bude papirološki po zakonu. On je voleo da... Da nema elemenata krivičnog dela. Pa on je voleo, tako, pa on je voleo da nijedna firma se ne vodi na njega, nijedna nekretnina se ne vodi na njega, nego su neke firme, na brata, na... Biće još tih predizbornih tema. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas.